Naši gosti ovog jutra, gospođa Ljiljana Keković, Ljiljo, dobro jutro, dobrodošli. I Žarko Popović, dobro jutro, dobrodošli. Nastavljamo sagu kriminala u Srbiji. Ljudi su oduševljeni, pune su novine, ono što si juče rekao. Nismo ni znali da si ti bio, da tvoja ekipa vodila uviđaj za ubistvo Jelene Marjanović. Nismo ni znali, evo, poslije 5 godina ti si progovorio, rekao si kako su nestali dokazi, a umeđu vremenu su napadali policiju, da je policija sakrila dokaz, aljkavo uradila. Ti si to čutao, dao si istražnim organima sve i sad si tek objasnio čemu se radi. Jeste. Tako je bilo i ja sam rekao ono što znam i što je meni poznato. O drugim stvarima ne mogu da pričam, jer sam otišao u penziju. Dobro, u tom slučaju si sticajem okolnosti. Jeste, bilo je u smeni mojoj kada je Marjanović došao da podnese prijavu o nestanku sa svojom ćerkicom. I njegova priča je vrlo nerealna, da ne kažem smešna. Ali evo, Ljiljo, svi novine su prihvatili njegovu priču. Te on... Oni su izašli na kej, pa ona trčala, pa nestala. Ali prihvatili su posle mnogo drugačijih stavova, da je on, nakon medijske hajke koja se protiv njega vodila godinama. Ne, ne, govorimo o onim prvim danima. I ti se uključila, pratila si to što se dešava. Pa jesam, da. Šta si ti misli? Ne znam što me pitate. Jesi smatrala da je on ubica? Ne. Iskreno... Iskreno nisam, zato što znam da policija, kad se desi tako nešto, ima svoje načine da od najbližih srodnika, koji su uvek najosumničeniji, je li tako? Kad se desi ovako jedna stvar. Ne, radi se ličnost, pre svega, posle uviđaja kao istražno-operativne radnje, jako je bitno dobro odraditi ličnost žrtve. Sa svih aspekata njegovog života, je li iz ličnosti žrtve izlazi ubica? Dobro, šta ste vi zaključili o ličnosti žrtve? Ono što je mene juče zbunilo kada smo razgovarali... Je slučajno se ovaj razgovor pojavio. Mi nismo ni znali da je... Ne slušajte Marića, ne slušajte, sad ću ja da vam rekam. Vi se juče ste me zbunili samo iz jednog razloga. Kada je iko mogao da uradi slučaj žrtve i da iz nje istraži da je baš on taj koji treba biti pritvoren, kada su njega pritvorili onog trenutka kada je prijavio? Dakle, nije bilo nikakve istrage. Katarina, evo još ću jednom da ponovim. On je došao da prijavi nestanak svoje supruge. Što se u Beogradu dnevno ima 10-15 prijava nestanka. Ali to ono, znate, deca odu 2 dana negde na žurku, napiju se, ne smiju kući da se vrate, pa ih nema 2 dana i 3. dan se pojave. I onda zovu, vratila se kući, izbrišite nestanak. Dobro, a i supruge su nestašne, pa idu, pa muževi poslednji. Pa nestašne, zaigraju se malo i tako. Evo, izvijem se što sada prekidam, ali evo i lepa vest. Jedna samo koju sam sada upravo videla. Tražio se dečak Toma, kada smo kod toga. Često možemo na društvenim mrežama videti da je neko dete nestalo. Toma, koji ima 9 godina, od juče je kružila vest na društvenim mrežama da ukoliko ga neko primeti da se javi. Dečak Toma je nađen u gradskom autobusu, video ga je vozač i odmah je prijavio policiji. Kako stvari stoje? Sve u redu. Hvala Bogu da je sve u redu. Tako da, evo, kao što kažete, u toku dana sigurno postoji puno prijava za nestala lica. Ma kako da ne, Katarina, jer kod nas to još nije jasno izdiferencirano ko u Americi što imate. Treba prođe 48 sati pa da se prijavi nestanak. To kod nas još niko nema petlju da zakonski verifikuje. Jel se boje, kaže, desit će se nešto. A mogu ja da pitam, zašto je Marjanović uhapšen onog trenutka kad je došao da prijavi? Znači, on je došao, prijavio nestanak. Naravno, vi pitate sve ono što treba, kako je osoba koja je nestala izgledala, odeću koju je na sebi imala, da li posjeduje lični dokument i tako dalje. I onda smo ga pitali kako i šta je bilo. Kaže on, ja sam šetao s njom, detetom, nasipom Crvenka, gde žive, i kaže ona tako trčkara, pa se vrati do nas, poljubi dete, pa onda opet otri... I kaže u jednom trenutku ona nestaje. Ja ga gledam, rekao, što čuje, ludo. Čekaj, ti si bio to ličnost. Tu ličnost sedim. Te ličnost ti razgovaram. Ja šef uviđajne ekipe. Ne, ja pozovem inspektora. I da razgovaram. Ali ti ideš. Tu sam ja da proverim sve to kako ide, jer ja moram to da posle sutra, ako nešto bude, ja odgovaram. E... I onda sam ja pozvao načelnika 3. odeljenja, tadašnjeg. Nije Dejan Jović. Nema potrebe. Milenko Munižab je bio načelnik tada. Dobar. I čovek i dobar policajac je bio. I došao je kod nas i bio je pripravnik u
u vreme kad sam ja radio na Krvini delki, dobar momak. I oni su se tu malo zaleteli. Znate zašto? Zato što je priča njegova bezvezna i oni su oni bili verovatno ubeđeni da će oni njega uspeti da obrade za 48 sati, da će on priznati da je ubio ženu i da reše taj problem. Ajde ga tuku, jeste ga matažnja. Kako je obrađen mrtva, Zoran Marjanović? Ne smemo mi da tučemo ljude u kancelariju. Od kad? Od kad? Od kad je tapisma stradao? Čekaj, od kad ne tučete ljude? Jel vi to mene provocirate? Ne, samo, pošto samo, sam tužen, ne, ne, ja možda samo da mala distanca. Čekaj, ovako, vas došli, sigurno, čekaj, sigurno. Eto, čekaj, čekaj, ti si optužen za ubistvo tapije? Da. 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 Da, si mu ti stavio kesu? Da sam mu ja stavio kesu, to je napisao Nikola Vrzić u Ninu, koji je sad urednik pečata. Vi ne ste znali za ovo ili ste slučajno to rekli? E pa. A. Ne, ovo je mala provokacija bila, ali... Veća distanca. Čekaj, odmah da raspravimo ko je ubio tapije. Umro od aneurizme trbušne arterije u kancelariji. Jesi mu ti stavljao kesu ili nisi? Nisam, zato što, kako se zove, ja sam malo ovako, smatram sebe da sam naučio nešto radeći na krvnim deliktama, kako da stavim kesu na kojoj ostaje DNK profil pa da je vratim u svoju fioku posle. Mislim, znaš, malo je bez veze priča, lajde. Tapije je pukla trbušna arterija, a prethodno imao 3 infarkta. Redko ko preživi 3 infarkta. Ja sam imao u maju infarkt i rekli su mi ako doživim drugi da ću teško da... Dobro, ali da samo izvinjavam se, kad je on privođen, njegova supruga je nije to vama iznijela te podatke i čak je, mislim, dala i nitroglicerin. Sad tako. Me malo brani. Ne, malo. Evo, ovako je bilo. Mi smo radeći predmet buhe. Ubistvo Boška Buhe, generala, nekada će šeta grada. U kontaktu stalno sa tužiocem. I tužilac nama naredi da privedemo Tapija. Naredi on, i to u 10 sati uveče. I pošto je to bila akcija na nivou gradskog SUP-a koju smo mi vodili, mi pošaljemo ekipu sa 4. odeljenja da ga, samo da ga dovedu kod nas. Da nam pomognu, da ne rasipamo snage svuda. I oni su ga doveli, čovjek lepo seo, sve normalno priča. Eto, imam 3 infarkta, trebam da ide sad u Chicago da tamo valjda mogu samo to da operišu. Mogu li da pušim? Možeš. Zapalio je, pušio onaj crni Davidov klasik, stavio čovjek usta cigaru i na nos. Pljas dole. Umro na licu mesta. Hitna je došla u roku od 5 minuta. A obdukcija urađena odmah. Znači, iz naše kancelarije je odvežen na ISM, urađena odmah obdukcija. Da se upravo... Ali, tad je bila priča da su masoni ubili Boška Buhu, jer je Maka imao neki hram masonski. Jeste, i srušenje. Ja sam bio u tom hramu, to je vrlo jedna lepa... Čekaj, to je na Dedinju. A ko je srušio? Ko je srušio? Mi. Što? Pa naredilo tužilaštvo. Pa vi samo rušite i Šilerovu i hram i sve. Pa što ću ja u to vreme vlast naredila rušiti? Čekaj, vlast naredila rušiti. Masonski hram. Jeste. Da, mislite. Dobro, hajmo se vratimo mi na Zorana Marjanovića. Evo, hoćemo, evo samo ja bih još jednu stvar rekla. Vi ste rekli da nikog niste tukli od 46. pa nadalje. Ko je pretukao Nikolu Maljkovića? Ko je Nikola Maljković? Optužen je ovo isto Boška. Da vam kažem, on je na hapšenju pružio aktivan fizički otpor i morao je da dobije, da bude savladan. I čim se lice savlada, stave mu se lisice na ruke, nema više tuče. I onda ne može više da hoda pola godine. Je li moguće da vi niste mogli da dobijete priznanje i morali ste da zovete celu Šilerovu legiju Dušana Spasojevića, da od limara iznude iskaz. Koji su sa lopatama tukli limara. Da, i snimali ga još. I snimali ga do ga tukli. A kakve to već ima sa mnom? Čekaj, ti nisi bio tukla. Pa zato što ste rekli da policija nikog nije tukla. Vi ste u trogu između njih dvoje, vidite vi ovo. Šta su se oni rodili protiv vas? Ovaj s ove strane, ona s ove strane, ja ne znam što se dešava. Moja zemljakinja ovako kad udara po meni, onda šta da... Čekaj, ti nisi bio tu kad su oni ašovima tukli lopata. Iza kamere je bio. Ja sam uhapsio čoveka koji je navodno osumnjičen bio da je doneo Maljković ovoj ekipi oružje i da je posle ubistva sklonio oružje. Ja sam uhapsio tog čoveka, radio sa njim i ispostavilo se da to nema nikakve veze i čovek je pušten. Znači nije tako. Ja sam insistirao da se čovek pusti, nije, nema veze sa mozgom, čovek nije. A taj limar, da li je istina da je popravljao kola Labusu svim državnim funkcionerima? Jeste, jer je bio stručnjak za ta vozila, zaista. Da, i popravljao je svima vozila. Ne mogu o tome da pričam jer ja čoveka nisam ni video. Znači? Ja ga nisam video. Nema čoveka, nema dela. Ja sam pokušao, otišao sam u CZ. Je živ taj čovjek, ne znamo. Jeste, živ. Limar je živ. Otišao sam da pričam sa Maljkovićem u centralni zatvor u bolnicu. On je odbio razgovor.
sa nama je... On je bio optužen da je direktni ubica. Da je direktni ubica. Međutim, kroz operativni naš rad i operativna saznanja koje smo kasnije kao inspektori trećeg odeljenja dobijali s ulice, mi smo došli do vrlo, ali to ne može da se dokaže i neću da ulazim u to, da to nema veze i da je najverovatnije Boška Buhu ubio Sretko Kalinić zvani Beli. Evo, to je sad... Da je seo na čamac, otišao na jedno ostrvce Dunavsko na kome živi jedan poznati beogradski narkodiler čije ime neću da spominjem. Je živ. Živ. Radi posao. Idemo, Mari, da nađemo. Ne znam, ne pratim njegov život i to je priča koja je sa ulice došla. A jesi ti sumnjao... Da, izvinjam se, ta priča je ispričana u specijalnom sudu. Da su Zemunci obtužili Makinu grupu da su ubili Boška Buhu, da su oni vršili istragu zapravo da bi oni ubili Đinđića, a govorili su da Maka hoće da... Da vam kažem jednu stvar. Mi smo pre Đinđićevog ubistva... Maka nema veze sa Đinđićevim ubistvom i to je pokušalo da se podmetne. Ne, to se desilo ranije. Jest. Da, pričalo se da on hteo da ubije, da je pretio. Pa ne, bili su transkripti prisluškivanih razgovora. Pa, ali transkripti ne ukazuju... Pa to je bila montirao koji je stigao. Polazna tačka. Vidite, to je vrlo jedna kompleksna priča. To je u Ševarovoj montirani su ti transkripti. Za tri minuta da ispričamo. Ajmo da se vratimo. Ajmo da se vratimo na Marjanovića. E, Katarina, šta ste htjeli da pitati? Katarina, preuzmi komandu. Ajde, preuzmi komandu. Dovoljno smo. Saslušanje završeno. Saslušanje završeno. Saslušanje završeno. Nastavljamo ovo sada otkrivanje ovih misterija. Dakle, kažete da, evo sada da prenose vaše jučerašnje izjave i te, kažu šokantne optužbe bivšeg šefa Uviđajaca, da vi sada optužujete tužilaštvo. Zapravo, vi ste samo rekli da... Ne, ja ne optužujem. Meni, vidite, jako je u Srbiji teško pričati istinu. Ne, daj Bože. I kao profesionalac da pričam. To je neoprostivo. A čekajte, imate li službenu belešku o tome da je tužilac 3 sata? Ma ima sve to čovek. Verujte, znači, ja sedim, poslao sam ekipu na vađenje tela i vatrogasce. Zašto vatrogasce? Zato što oni imaju adekvatna sredstva da telo mogu na bezbedan način da izvuku, da ga ne oštete pri tome. Žena je položena pored kanala na jednu travnatu površinu. I ja sam rekao ovom inspektoru, moja je greška bila što ja nisam otišao na ulicu kao šef i čovjek koji je 15 godina radio na kriminalu. A je bila vaša obaveza to ili niste morali? Ma nisam. Ma njegova obaveza nije bila ni da ide tamo uopšte, da razgovara. Ja sedim, Katarina, dole na uviđenom operativnom odeljenju i mene ceo Beograd zove, znači od Mladenovca, Lazarevca do Palilule, zovu me za svašta da pitaju. Ja, a ne mogu da ostavim mladog inspektora da se javlja na telefon i da on kaže uradite to, uradite to. Jel me razumete? Razumem. Ali sam rekao inspektoru, molim te druže, zovi me za svaku radnju da se dogovorimo. I on mene zove. Šefe, izvukli smo je, tu je, ajde reko, pregledaj lepo leš. Vidi garderoba je li pocepana? Nije. Ima li kontaktnih sadržaja pod noktima? Nema. Ima li tragova oko vrata, po rukama? Nema. Znači, nema nigde tragova nasilja vidljivih. E, reko, pregledao je glavu dobro. Pogledao je glavu i na temenom delu glave pronašao je više povreda one juče što smo rekli u predelu glave. Kad je zovem tužioca, sve mu ja to prezentiram. Ona meni kaže, kolega, mislim, nego žena je vrlo ljubazna bila i pristojna. Kaže, imam mnogo ljudi privedenih, moram da ih saslušam. Pa reko, dajte nama da mi to završimo. Ne, ne, kaže, hoću ja to da vidim, pošto je interesantan predmet. U tom stilu mi je rekao. I čekaj, u tom času vi ne smete ništa dalje. Nema ovlašćenja. Ali ja moram samo da se vratim na ovo. Molim vas, setila sam se, pitam, odvukli ste me sad tamo u neke druge slučajeve, pa sam zaboravila. Rekli ste da su, opet jako tog zadržavanja Marijanovića 48 sati nakon njegove prijave da mu je žena nestala. Osobe koje su ga zadržale su rekle, očekivali smo da ćemo u narednih 48 sati... To je moje mišljenje, kako policajac razmišlja. Zašto je njihova sumnja uopšte bila da ona nije živa? Pa zato što je priča Marijanovićeva bila glupa. Katarina, tako da kažem. Zamislite, čovjek priča, šetamo žena, dete i ja, sami, nigde ljudi... Pa čekajte, to i gledam u filmovima, isto tako, ljudi nestaju. Ja gledam sve to tako i u filmove. Kako čukam? Ajde da su oni... A Borča Hollywood. A Borča Hollywood. Da vam kažem, ajde da su oni šetali na Terazijama.
gde je puno sveta, Knez Mihajlova, pa može... Eto, kako je to dete završilo u autobusu? Ja bi roditeljima pisao krivičnu prijavu to. Za nemoran odnos prema detetu, ima krivično delo. Ali šta je sporno ako je to neka šuma, neki napušteni prostor, ona džogira tu? Je džogirala. Trčkara, oni idu sa njom, ona malo trči 50 metara pa se vrati. I kaže, nestala, čekajte, ljudi, da li je to vama normalna priča, suvisla priča? Da je rekao da su šetali Knez Mihajlovom, progutao bi ja tu priču. Pa ajde, idite kući Marijanoviću. Čekaj, ti si odmah, sumnio si da je on ubit. Jesam. E, ja sam njega poslao sa detetom da daju izjavu kod našeg zapisničara u prisustvu našeg inspektora, da daju tu izjavu o nestanku. A ja okrenem treće odeljenje načelnika i kažem mu, Žaki, on se Munižava prezivao, pa smo ga zvali Žaki, rekao, Žaki, vidi takva i takva priča, meni je, rekao, smešna priča, ne bi loše bilo vi da se uključite. U smislu da se uključe, da porazgovaraju samo sa čovekom i da mu kaže aj ti kući pa ćemo mi da vidimo šta i kako. Pljas oni njemu zadržavanje, ali nisu mogli Keković oni to da urade dok nisu tužioca zvali. Tužilac mora da da odobrenje. Čekaj, odobrenje za pritvor. Zadržavanje, Mariću, ne, nije to pritvor. To je zadržavanje 48 sati. Dobro. Nije to pritvor. Pritvor je kad ti tužilac pocepa 30 dana, to je pritvor. A ovo je bilo... I što je pušten posle tih 40 sati? Zato što Keković nema nijedan dokaz. Mi smo tek leš našli, sad ću vam... Ne, u tom času nema leša. Nema leša. Nema leša, nema dela, kako ono kažu. Nema nikakav dokaz. Nema ništa. Na licu mesta nema tragova. Otišla je uviđena ekipa, pregledala lice mesta. Nema nikakvih tragova tamo gde je ona navodno trčala, šetala, gde je šeto Marijanović. Nema ništa. Evo ja bi jednu stvar pitala. Da li vi isto na neki način podržavate ovu teoriju da ona uopšte nije tu ubijena, nego je ubijena negdje direktno? Ja sam to rekao. Napunjena pluća i stomak vodom, što znači da nije mogla biti. Leš je ovako pronađen. To je bio dan, pa sam ja radio sutra noć, pa sam bio dva dana slobodan. Nedelja je bilo kad dolazim u dnevnu smenu. I nama kolege sa Palilule zovu nas i kažu pronađeno da se više ne ponavlja. Sa sudske medicine je došao izveštaj, ne dolazi izveštaj kod nas, nego ide u tužilaštvu, ali sam saznao da je na obdukcije pronađena veća količina vode u trbuhu i plućima, što ukazuje da je živa, da je bila živa kad je bačena u kanal i da je ona disala pod vodom par minuta i nagutala se vode i preminula. Što ukazuje da je tu doneta i bačena. 99,9% lice mesta nije kanal gde pronađen leš. Po meni. I onim dokazima sa kojima ja raspolažem. 99,9% nije tu ubijena. A čekaj, ko pušta iz policije one ludačke priče? Te naišao neki biciklista. Pa onda neki kamionđija koji ide i ubija žene po celoj Evropi. Kako ne, da. Jesu to izmišljali, no ne ili policija... Ne znam, Mare. E, ali moram da ti imaš nešto. Ne mogu da budem, da pričam... Znate što je meni najsumnjivije? Ne, ja čitam novine, znate kako, telefon i onda samo naslove. I ono što mi se svidi, ja počitam... Dobro, ali ima biološki nalaz da na garderobi Zorana Marijanovića nema tragova krvi Jelene Marijanović. Nema nikakve biološke... Šta to ukazuje? Evo ovako, biološke... To nije tačno, Keković, kada smo iče saznali. Samo ovo da vam kažem. Biološke tragove je uništila morfologija na suncu. Kakav papir je ona videla sad? Kakav papir? Da na garderobi Zorana Marijanovića nema tragova krvi Jelene Marijanovića. To nema, nego na Jeleninom nema ovaj DNK muškarca. Na Zoranu, zato što je da, nepoznatog muškarca. Nema, ali kao kada je neki DNK... Kako je to moguće? Ako je on ubica, nema tragova krvi na njegove garderobi. Pa vrlo je moguće. Da se je presvukao. Ne, ne mora, Mare. Uzme mantil, dobar. Odradi to što odradi posle svoje rukavice. Kako dete? Gde je dete za to vreme? Ne, ko zna kada se to dešava? Ljudi, ona je doneta tu i bačena. Dete od 4 godina nije pouzdan očevidac. Možda je dete išlo tog dana, dete nije sigurno da je majka uopšte bila. Možda je majka već bila ubijena. Ko to kaže? Pa nije, ajde da razmišljamo. Pa evo razrešavam. Ajde rešimo slučaj. Pa evo rešavamo slučaj. Marijanovićeva priča, dete, žena... Dete, supruga i on šetaju nasipa. Da li je to sigurno da zori? Ne, ne, prvo oni dolaze na jedno mesto da džugiraju. Tu i snima kamera. Ona vozi, on je na mesto suvozača, dete je pozadnje. Dobro. Ona izlazi iz automobila i vraća se i kaže da je bila, da je tu gužva i da je tu dekoncentriše mnogo ljudi da džugira. I odlaze dalje.
vozilom, je li tako, ili peške. Odlaze peške na kanal, na nasip, gde nema nikoga. Gde nema nikoga. Znači da je neko ili Marjanović, ili je to stvarno tačna priča, da je tempirao to mesto. A kad se onda već čula s majkom? Ima li telefonski poziv kada su se one čule? Ona ima, a za njega nema nikakve telefonske... Za njega ne, ali ako se ona čula, ona je bila živa. Ne znamo da li je isključivo telefon, nije. Sad su veštaci rekli da nije... Utvrdili, nije isključivo telefon i odbrana traži da se utvrdi ko se sve u tom trenutku, čiji je signal registrovan na nasipu u vreme... Što nikad nije dobijen taj... Nije dobijen, evo, čeka se taj dokaz da u sude stigne. Da vam kažem jednu stvar. Bazna stanica nekad može poziv da prebaci ako je preopterećena na drugu baznu stanicu. Dobro, to je priča o veštaku. Ali nije preopterećena, nije bilo nikoga na nasipu. A znate što je meni najčudnije? Zašto je Dejan Jović pokojnik koji je radio istragu? Da. Dakle, on je, kad je uhapšen, pored dva advokata, angažovao je Veljka Delibašića, koji je jedan od glavnih advokata Zorana Marjanovića. Je li vi neku vezu tu vidite? Dejan Jović, pokojni. Dejan Jović, bivši zamenik načelnika trećeg odeljenja i dugogodišnji radnik krim službe policijske stanice Voždovac. O njemu pričamo. Ja sa čovekom nikad nisam radio. Nas su već zbog te afere sa Makom sklonili sve i kako se zove, ja sa njim nikad nisam radio. Znam ga kako si, kad se vidimo si dobro, ništa drugo. Sva je ostalo ove priče. A je radio on istragu? Istragu za Marijana. Ne znam. Ko je vodio taj predmet na trećem odeljenju? Vi on vodio istragu, vi znate. Ja mislim da jeste mi čak i fotografije neko objavio. Za njega je priča da je radio Velju Nevolju i da je posle su razne implikacije vezane za to. Ne priča se nego je radio. Ne priča se nego je radio. Uhapsio Velju Nevolju Miljkovića, optužio je za ubistvo na šinama. Dobro. Neko je... Za mene je to, na primjer, indikativno da Veljko Delibašić, koji brani Zorana Marjanovića, bude naknadno angažovan da brani Dejana Jovića. Dejan Jović ga je angažovao. Zašto vidi, ima advokata u Beogradu koji bi ja uvek angažovao bez obzira koga brani. Mi smo došli do povezanosti da je Velja Nevolja imao veze sa Jelenom Marjanovićem. A to se priča, svašta se priča. Nema, Katarina, veruj. Kako je veze Velja Nevolja i Jelena? A ne Velja možda, neko od njegovih vojnika ili modus operandi njihov. Vidite, bila je priča. Modus operandi razbijanjem glave satarom nije modus operandi, to je... Pa kako kad Belivuke, evo tako su ubijali ljude satarom? Satarom ubijaju mesari. Pa ko pravi ćevape? Vojnici pucaju iz pištolja kad čine krivično delo ubistva. Kriminalci koriste... Mi govorimo vojnici po znacima navoda, smo rekli. Kriminalci su, po kako stvari, stoji ćevape. Da, ovi su ubijaju. Sve to stoji. Ne ulazim sad. Uopšte ne želim da pravim konekciju Velja Nevolja Marjanovi slučaj. To ne želim uopšte da pravim. Ja kažem, to su povrede po glavi koje su zatečene kod Jelene Marjanović. Znači, rasekotine dugačke sa oštrim ivicama. Ne može biti tup predmet, nego oštar predmet. A samo još jedna stvar. Da li je ovo po vama onda savršen zločin, kada evo posle 5 godina nema ni jednog dokaza, nema dokaza protiv Marijana? Nema savršenog zločina. Loša istraga postoji. On nije mogao da izvede savršeni zločin. Mora da mu je neko pomagao. Govorilo se da je on... Ako je Zoran Marijanović? Ukoliko je... Lice mesta. Ajde, nađemo prvo lice mesta za početak. A čekaj, ima neki policajac iz Borče. Čekaj, pa ima policija, valjda neka. Tužilaštvo ima koje moraju da angažuju resurse da se pronađe lice mesta. Šta vi sad predlažete? Da se ponovo uradi rekonstrukcija? Ne mogu. Može li rekonstrukcija da pomogne? Vreme učini svoje. Kod silovanja i ubistava vreme je najveći faktor. Ako tu vreme prođe, doviđenja, jako to teško. Hoće li sad posle 5 godina se naći pravi počinioc ovog zločina? Pa i ne traži se, sad se samo utvrđuje da li je Marjanović kriv ili nije. Ajde da nađemo prvo lice mesta, pa onda da pričamo dalje. Čemo nas četvoro da krenemo u akciju istraživanja ovog ubista. Ajde da nađemo pravo lice mesta. Čekaj, a govorilo se da je jedan policajac iz Voči, njegov prijatelj. Došao. I on je bio i nešto smenjen, izbačen iz policije. Pa smenjen, ukrao telefon od te Marjanovićke i 20 evra i oterali su ga sa trećeg odeljenja. Ko je Marjanović? Od Jelene krao? Jest, jest. Kad je krao telefon? Pa posle uviđaja. Posle uviđaja. U kancelariji zapalio je njen iPhone, telefon i 20 evra, ali ga provalio je ovo moje kupanje. Pa eto, to je polazna tačka. Ne. Čekaj, ima to veze sa ovim istom. Keković, ako on obriše telefon,
bazne stanice ne može da obriši. Jel me razumete? Možda je to namjerno uradio. A da. On je možda uradio... Po nečijem nalogu. Po nečijem nalogu, ali zaboravio... Ali on je prijatelj Zorano. Ja ne ulazim u to, jer se oni se znaju. On je radio na Palilili dugo i on poznaje te ljude. On je inspektor bio na Palilu i to tretiranje kao kvalitetan inspektor. Ali govorio se da je on njemu pomogao da napravi savršen zločin koji nikad neće. A gde on sada? Po sklonu. Je on živ? On je nekad govorio za novine. Nije, ja koliko znam nije. Taj policajac. Došen, kako se zove? Došen, moje prezime, da. Da, ne želim da ga ja opterećujem, ali je čovjek sklonjen zbog toga i službe. Treba da kaže, zašto je uzao za rođenje? A je utvrđeno to da? Pa je odgovorio što zvalo, bar zbog toga. Ne, pa ne znam, ne znam. Jao, Mariću, kako stvari stoje da mi se proglasimo... Ima sektor unutrašnje kontrole kod nas. Čekajte, sektor unutrašnje kontrole koji je prvo napao Zore, ovoga Dejana Jovića i pokojnog i optužio ga. Dobro. Pa sad, isti taj sektor unutrašnje kontrole optužuje druge koji su optuživali Dejana Jovića. E, to je već. To je već. Ne, moramo formiramo novo tužilaštvo. Da se isključimo, molim te, ja završavam. Nastavi sa slušanje kad se isključe kamera. A mi ćemo gasite, sad ćemo ozbiljnije da ga priupitamo. Našem građanstvu šta je naše tužilaštvo dodalo. On je tvoj i Boži. Ja ovo pričam. Popečuvajte se. Naša država. Ovo, naša država. Kod mene si se izvuko, ali kod nije ne. Autoritet države se stvara upravo na ovim stvarima. A ne partijski pripadnici i ne znam još kakvi, neću da ih angažujem, da izlaze na televiziju i da pričaju svakakve gluposti. Evo, oni koji treba, a njih nikad niko nije pozvao. Zašto ti 5 godina nisi govorio? Da. Koga je pitao? Koga je pitao? Pa kad bi ti mene pozvao da nisam na Pinku napravio onaj... Pa otkud smo znali ne, mi smo vas zvali, čekajte, odmah da se razumemo. Za seks, za seks. Nije, nemojte za seks, za slučaj silovanja, da li može se... I mi smo razgovarali vezano za Aleksić. Niku Aleksića, da li je moguće dokazati silovanje nakon 20 godina, to je bila tema, tako je. Ali vi ste juče, između ostalog, došli da govorimo o temi grupe Velje Nevolje. Mi smo sasvim slučajno u hodniku shvatili, mi nismo znali da ste vi radili na tom slučaju. Jer gospodin je na osnovu svog iskustva radio na scenariju Bica mog oca. Dobro, nećemo o tome, da ne ispadne neka reklama. Hoćemo, o tome ćemo. Ne smemo to da pričamo. Čekaj, to su tvoja iskustva. Ja sam tu... Znači, serija je snimljena. Ne. Prva sezona. Ali ovo što život režira, ne može niko da napiše. Ovo nema ni u seriji. Toni Gaga ne može da izrežira. I Nataša Drakulić su najzaslužniji za to. Ja sam samo davao određene sugestije vezano za primjer... A čekaj, si dao i za ovu seriju Pevačica? Dobro, da vam kažem nešto. Kada budemo snimali za Hrkalovićku, Marić piše scenariju za Dijanu Hrkalović, znači bude nova hit serija i film. Znači, odraćemo vas, Didio, već ima ekipi. Nismo, ali smo naši, može. Čekajte, Marić, imamo novi naziv, Lije... Smislio sam naziv za, evo da vam pomogu. Za film. Halter Ego, da se zove. Ne, dobro došli u Dixieland. Srbija. Ili Sky. Srbija menja ime u Dixieland. Dobro, otvorit ćemo konkurs. Ali Mariću, se slažete, evo, i vi, Katarina, pošto se... Uvijek je neki lend u Požarevcu. Da li treba naći ljude ili čoveka koji je omogućio Dijani Hrkalović prvo da dođe na takvo mesto i na takvu poziciju i da se tako bahato i osiono ponaša prema kolegama sa kojima radi. Izvinite, ona gospođa ili gospođica, kako se zove, što je čitala vremenske prognoze, da bude državni sekretar u policiji, a ja oteran u penziju. E to su budalaštine. Čekaj, da li ti veruješ da je Dijana Hrkalović vladala Srbijom i policijom uz pomoć vlaške magije, jer se govorilo o prokleta Jerina. To 100%. Da Voljanka Paunović, Mira Marković i Dijana Hrkalović sve su paklene vlajnje. One vladaju. E, pozivamo naše institucije, naše tužilaštvo, naš zakon, red, mir. Da reaguje po službenoj dužnosti. Samo neka nas ne privode. Ubistva Marijanovića, da se mi ovdje izigravamo neke istražitelje, Sherlock Holmes-e, da mi budemo ovdje, jer ovo je pre svega tužno i strašno. Ovo tužilaštvo, žao mi je što se ne može, ovo pokazuje nemoć države. Ovo tužilaštvo mora da reši.